biti fina prema tebi. Ma kakve, nema ono što poštovanje. Nimalo razumevanje, ne znam šta sam ja. Pa ne, loše je. Ništa je nisam uradila. Pa ne, loše je život imala te. Loši. Nesrećno si da ne pijes tvoj. Ništa, samo je krenulo na mene, osjećam kao nezdrav. Odjedno. Kao budala. Pa ne, vi njoj isto govorite kurvetina i ovo i ono, razumeš? Ja? Ništa, ja je ništa, davali je hranu, bre. Kad nije imala. Davali je hranu, još ja nošu, sve okej. Okay. A ona se nije odjednom, ona je počela na tebi na lunu. Vi niste konstatovali i ovo i ono i... Pa kako nije bilo? Pa kako sad sa ovom Sara? S njom je dobro. Fino se slažu. Ja ovde ne biram reč. Ja kažem, onaj ko se druži s njom, on je gori od nje. Iskreno ti kažem. Pa dobro, znaš da ne možeš da gledaš ovaj... Mislim, koja se to priča? O čemu se tu priča? Ne znam kakva je to, sad ću imati prilike da ju poznam, ali... Možda i Teodora... Možda treba da radi psihološki sa njom. Da se pomogne njoj. Hrane, naravno da nisu. Ja imam 26 godina i ja znam da se hranim. To je prvo što sam naučila je da dojim sisu, da sisam kao mala. Kasnije sam naučila sama da jedem gaši kao stajnjira. Nema se niko da hrani. I da kuvaš kafu u tiganu. I da pržim jaja u džezu kad mi se prže. Hoće ja negdje pržiš jaja iz džezu. Može. Odnosno, malo više reš nego što treba, ali dobro je. Meni je ovo smiješno, iskreno. Ja nikoga ne mrzim, ne mrzim Čazimovicu, niti njenu majku. Samo smatram da je loše vaspitala, što se vidi iz priloga kako me ogovara. Ja ne želim nju da ogovaram. Smatram da mi nije bitna. Iz čista mira, naravno, da ne napadam nikoga, nego kad smatram da se neko folira, kad neko iznosi tu mržnju kroz neki pogled. Ne mora ništa mi kaže osob, dovoljno da me pogleda onako da izlazi ta mržnja iz očiju, da ja vidim da mi ne misli dobro. I također i njena majka isto, folirantica, šlikta mi se opasno ovih dana. Či ja ne znam šta hoće od mene, možda hoće da se zbližim s njom. Da. Ne znam, mislim, neki duet da je dam na važnosti, ali izvini, ne može. Možda neki duet. Pa eto, govori ovaj sneh posle Macinog govora, znači šta ona priča i šta govori. To koliko sam bitna govori koliko ona mene 4,5 meseca napada i koliko ona u svakom razgovoru za ovim stolom pominje. Nisi bitna da te Maca napada, veruj mi. Dobro, pominje mene, znači...